Šef naše diplomatije ne želi da prejudicira ishod glasanja u Ujedinjenim nacijama, ali bez obzira na kritike koje su na njegov račun stizale iz Nemačke, Francuske, SAD, očekuje većinsku podršku. Vuk Jeremić kaže da se ne slažu svi sa spoljnom politikom koju vodi Srbija, ali da naša zemlja danas uživa određeni ugled u međunarodnoj zajednici, što je i bio adut za kandidaturu. To je jedna od najprestižnijih funkcija u okviru sistema Ujedinjenih nacija i izbor jedne zemlje da predsedava Generalnom skupštinom je u neku ruku afirmacija spoljne politike koju ta zemlja vodi i odraz ugleda, odnosno načina na koje je ta zemlja percipirana u svetu. A o potencijalnoj kandidaturi za mesto predsednika buduće srpske vlade, Jeremić kaže da nije bilo reči u okviru Demokratske stranke. On je komentarisao i spekulacije da u slučaju ulaska LDP-a u vladu, posle izbora, za njega neće biti mesta. Da li bih ja mogao ili ne bih mogao da budem član neke vlade, zavisi od toga za kakvu vrstu politike se ta vlada odluči. Ako bi to bila politika preokreta, da li biste vi mogli da budete ministar u takvoj vladi? Jako teško bih sebe mogao da zamislim u jednom takvom društvu. Govoreći o još jednoj kandidaturi, ovoga puta Srbije za članstvo u Evropskoj uniji, ministar spoljnih poslova kaže da je uspeh moguć, ali ne i zagarantovan. On naglašava da oko uslova nema dileme i da će se njihovo ispunjavanje pratiti iz dana u dan do marta, kada Evropski savet bude ponovo odlučivao o našem statusu kandidata za članstvo.